ljudi, danas igramo Minecraft preživljavanje sa Aleksom 2.0 i mojim drugarim Danielom. Pozdrav ljudi. Pozdrav ljudi. Jako sam gladan, baš jako sam gladan. A ja sam izgubio 3 srca, koje što je baš super. Baš je super. I ti, što nisi fair? Nisi fair. Nisi fair. Ja idem da kopam mine. Kome je udario? Ne znam, ja kopam moj mine. A gdje je fair? Ja nemam ništa. Pa ko, udaraj drvo. To jest ja imam neke stvari u mom čestu. Mojte da ima neke dobre stvari. Pa ja mislim da imam nešto tako. Neće da uđe u tvoj čest. Moraš da ga pipneš. Ja pipkao čest, neće ništa. Ne. Čekaj. Što mi se objavilo? Oni štići čest. Kaže da ti je nešto izašlo, ajde sam. Meni je ušlo u čest. Ajde, morate opet da uđete u server. Nešto se dogodilo. Vaj. Pa svejedno mogu da vas teleportujem ako se opet odvojite, mogu da vas teleportujem do mene. A svejedno, ajde uđite. Ono mi se bilo... About the village. Čekaj. Ovo što mi je čudno jeste zašto smo se mi lado teleportovali. Mislim, Ja sam vas to. Šta je ovo Šta internet mi ne reaguje? What the? Zar ga nisi bio isključio? Nisam ga isključio, upaljen mi. Jedva radi. Evo ga, radi internet. Ok, sad uradi. Imam dosta zamakaza. Kako tebe ovdje? A zašto tebi ne piše ovdje da imaš svijet? Tebi ne piše da imaš svijet. Imam 3 irona. 3 irona imam. A ja ću samo creatovati svoj world. Ajde, možeš to da ne. Čekaj, ajde da izađem. Ne. Ajde, ja ću da izađem pa ću opet da uđem. Ljudi, izvinite zbog ovoga, ovo je 100%. Neću te creatovati. Ne. Ožalim. Neću. Želim. Čekajte, sad ću da uđem. Don't leave trees floating. Brate, što vam pišu tamo? Evo ga, full friend. Te joint friend. A ništa, ja stvarno ne znam. A možda da izađem iz Minecraft? Pa ajde Ja probajte. ću samo da creatujem. Pa onda nećemo biti zajedno, okej. Možeš ti da uđeš u nas. Neću. Ovo je Minecraft preživljavanje. Okej, hoću ti kažem što sam sve imao u onom čestu. Šta? Pero. Evo staviti neke Samo stvari. peru. Evo ovo dirt. A šta? A nemoj samo da mi stavljaš neke gluposti, šta ću? Šta ako... Evo ti mač. Meni ga da nema. Pickaxe. Evo ga, pojavilo mi se. Evo li kušao. Ok, i campfire. Evo neke dobre stvari. Ostavio sam ti mač i pickaxe. Zdravo. Neću se ti. Aleksa, to ne diraj. Ne diraj stvari u čestu, pošto je to Danielovo. Ne diraj bre! Mama, u stvari neću da uzmem. Ja u mine? Samo pik. Ne, Daniel ni nema pickaxe. Dobro. Ništa. Neću uzeti onako mač, pošto već imam ovo. A ja imam 3 irona. Idem ja da kupim. Evo kad Možda idem, napraviš kopaj. sword i možda napraviš čekaj, ako imaš puno drva. Luka, moraš da posježeš 2 kreveta za mene i Daniela. Pa ajde, otići ćemo u lov na ovce. Lovit ćemo ovce. Ići ćemo u lov na ovce. Ja mogu iz jednog udarca da ih ubijem s ovim mačem. Što si pobegao? Bre. A vi se lajkujte i subscribeujte na kanal. Obavezno. Ako želite još ovakvih Minecraft videa. Ne, ako žele nego moraju da gledaju ovo sve. Čekaj, imamo sword. Ne. Čekaj, idemo u crafting table da napravimo... Tražite ovce za krevet. Evo, ja ću sad u crafting table da napravim mač jedan. Iron mač. Što mi se djeca? Idemo po iron mač. Ej bre, kome udario? Slučajno sam. Ja sam mu pričala, va to tebe sam isto udario, ne znam kako. Šta radiš ti? Ti craftaš stiksove. Evo ga iron mač. Imamo iron mač. Alo, šta gledaš u času? To su moje stvari. Samo gledam. Evo umjesto Sad si mi sigurno sve uzeo. Ček da vidimo. Sam nešto uzeo. Nije sve ostalo. Da. Evo ja imam iron mač, ja imam iron sword. Vidio već opet gladan. Ja imam ovaj dijamantski. Šta je to?
Sada se ne spavljamo. Evo, zdravo. Treću dimenziju. Ma tu si kod nas. Gde ste, braćo? Si. Jo, Braćo Ben! Ju. Če braćo Ben? Ja sam Hero Ben. Evo je ovca, ali ovo siva ovca, to nam ne treba Nije se to. dobija krevet. Čekaj, Luka, ti si sa Evo je opet, evo je ovca iste te boje. Pa možda nađemo. A znate da ja imam jednu vunu, ovamo ja postavio kao, ma ne treba mi, ja više nemam kreveta, evo je vuna jedna još. Evo ja uzeo sam mi šargare. Bravo, Aleksa, što si je udario. Pa imaš i tu sword. Pa uzeo sam već. Ok, tako da moramo da nastavimo da tražimo ovce. Znači imamo light grey, vunu, treba nam... A mrš gri, šta mi To je udara? bio Aleksa, nisam to bio ja. Nisam ja. Jesi. Ja sam samo pritisnuo vrata da ih zatvorim. Ajde, udario sam te, ja sam samo pritisnuo vrata. Ajde bre, gde? Trebaju nam ovce. Ti si. Nisam Hero samo Brainu. pritisnuo vrata. Herobrine, nemoj da lažeš. To sam ja. Ej, pa to sam Eto Znam da si to ja. ti. Sada te ubiju. Jej, nećeš, ja bežim. Ovca! Ne ubijaj! Nije fair, ti si brez jer imaš taj plašt. Nemam ja nikako, čekaj. Da, imaš plašt na leđu. Me nisi ni udario. Čekaj, imamo dve vune. Pusti Treba nam i jedna siva i jedna bela ovca. I jedna siva i jedna bela ovca nam trebaju, tako da. Ghost, tako. O, brz. Ko? Pa trči. Pa imam dosta za jedan krevet. Imam dosta za jedan krevet. Ja već imam jedan krevet. Stvarno? Pa onda ga postavi u moju kuću. I ja ga već imam. A pa onda džabe ubijam ovdje. Imam još samo jedno srce, da me niste ni pipnuli. Dobro, ja samo stojim. Ajoj. Nemoj da se pomeraš, Daniela, nemoj da se pomeraš. Ja sam... Nemojte da me pipnete, Da imaš nemojte samo da... bukvalno jedno srce. Jedno? A da se makneš da zatvori vrata. Ok, dobro, sada dva srca i pola jednog, nemojte me, Ja molim vas. ništa ne radim. Nisi pokušao sve stvari često. Ok, čekaj malo šta. Aleksa, još samo ti da postaviš svoj krevet. A dobro, ja imam. Ok, dobro, imam sad 4. Dobro. Da, to je Evo ovdje postavi Aleksa. Evo, pogledaj me i gledaj. Ajoj, slučajno sam, ajde lezite. Ajde, ja lažem. Neće mi zaspiti. Stiskam krevet. Čekaj, Bear. Nisi da me leži. Pa uništili ste krevet. Ej, daj mi krevet! Uništio si Ja krevet. spavam. Ja spavam. Daj da te... Čekaj. Možda ti je ostao, pa gdje ti je plavi krevet? Žaurunik. Tu su otišao u runik, bre. Pa ja imam dosta da napravim jedan krevet, samo da znaš, tako da ću ti napraviti u redu. Ja ovdje spavam. Izašla sam. Evo ga, napravio sam krevet i Kako ću da Daniel... izađem sad? To sam... Ja spavam. Evo izvolio, Daniel, evo napravio sam ti krevet, izvoli krevet. Jako ga... Ja spavam dok držim mač. Joj, Bože. Pa ja držim meso. Ljudi, bacite, Spavaj, majmune! bacite like, bacite taj subscribe i dajte zvonice ako želite. Au, ko me udario? Aleksa je. Majmune, zašto si Pa to? kad ima taj mač, normalno da... Pa koliko sam ja to gladan, Bog te, šta je ovo, koliko ja Imaš sam ja gladan. užasne oči, idem ja ovdje. Koliko imaš srca? Čekajte, ajmo da stavimo na... Čekajte, jesam ja... Creeper! Eksplodiraj, Sigurno? eksplodiraj baš kod mene, ali nisam umro jer sam imao vode. Pa kad imaš taj armor, joj. Bre, što sam radio? Pao si, eto šta. Ok, kako sad izađemo odavde. A da imamo onaj drugi put do kuće u unutrašnjosti, tu možemo da uđemo sada. Da. Pažljivo! I sad ću sigurno izgubiti srca. Bye, moja srca. How to you, what the fuck? Šta, kako? Kako nisi izgubio srca? Ja ću sad da... Čekajte, ću da stavim da se hrana kuva, u redu? Samo da uzmem bugalje. Evo ga, idemo do... Disconnectan. I sa servera. Ne znam. Šta je sinte? Čekaj, sad uzmemo ugalj. Evo ja spremam meso. I ne dirajte mi meso koje se kuva, to je moje.
A tu si ti, Aleksa, ne brini. Ej, pa samo želim da gledam kako se skuva. Ok, Ne skuva se jedno meso. da vidim, daj, treba mi, to je moje. Pa gdje piše mi da je tu... Sve će meso moje. Šta ću ja sve Marti da radim? Pa dobro, bar. Luka, A ljudi, dajte like jer ja stvarno ovo je znači posljednja mera. Ovo je toliko, meso jedno Luka. ovo je toliko nepodnošljivo, ljudi. Znači, da ću poludeti. Znači, neki YouTube, ne, nije. Znači, neki YouTuberi toliko dobijaju pregleda i subscribera. Ja ne znam zašto kada ja snimam skroz iste stvari. I ono njih gledaju toliko puno, a meni 10-20 pregleda za jedan dan. Znači, poludeću. Joj, Bože. Zovi ga 24 Luka. To nema jednog kreveta. Joj. Pa ništa ljudi, moramo da prekidamo video jer moramo da idemo u drugu prostoriju. Ljudi, bacite like, bacite taj subscribe i dobit ćete. Ako ste vi youtuberi, znači zapratit ću Ajde mi dalje. vas. Eto, što se mene to... Da meni si Bibliju. Debo ima ima jedno i po srce. Da, nemoj Pusti ga, brat. Aleksa, ubit ćeš me ako me samo jednom udariš.